Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu sa Ivanom Gamesom. Danas ćemo igrati Minecraft Skywars. Baguješ nešto. Samo da spustimo. I pozdravljam u klipu Enderman TV, Petar Gamesa, Dark Gamer i World of Gamer. Što ovo 2 sata neće da mi se... Morat ću staviti pauzu. Ja preteravam sa pauzama malo. Šta ću? Blago je. Javno nas ponovo ljudi moji. I... moram da skačem ovako da bi mi ušao. Ušao u Skywars. Šta neće ovo? Šta je ovo? Evo stavit ću pauzu sada. I evo nas ponovo ljudi moji. I sad igramo ovu moju najbolju igru Skywars. A i Hunger Games mi je najbolji sve. Ne znam kad ću snimati Hunger Games. Bio sam jednom pokvario sinoć Minecraft pa nisam mogu juče ne znam zašto nisam mogu, ali danas mogu. Je bilo puno treme, svačega. U školi nisam mogao da. A sad je dobro, sad mogu. Smijem sada. Sad. Izvinim, ovo nije bitno što govorim, ali ako neki hoće ovo promotaju da ne govorim, pošto ja sam sigurno dosadan sa pričama. Pa morate vi malo da poslušate ovak. Morate malo da od mene. Kako se kaže, ne znam. Izvinite. Molim vas. Preskočit ću jednu epizodu GTA Vice City-a zato što mi jedna epizoda teška, jedna misija teška, pa ne mogu, zato ne mogu da zato je preskačem. Ali ne znam kad će bude druga epizoda, ne znam kad. Ali ne znam kad će. A šta me zovete? Sad ću da vam. Evo nas ponovo ljudi moji. Rekao sam im da snimam, da me ne uznemiravaju. Sad ću da vidim šta su još napisali. Evo nas ponovo ljudi. Sad sigurno ću izgubiti zato što su mi slali poruke. Pa da ne izgubim. Pa zato ja to ne... Ko me udari? Neko je blizu mene, neko se bliži. Ja se krijem u ovim blokovima.
Ko se... A ne! Izgubio. Ali imao dijamantski mač, bre. Nije fair. Šta ovo baguje? Sad ću morati ponovno da pravim pauze. U ovom videu će mi biti mnogo pauza, ali nema veze. Sad ću opet da stavim pauzu zato što mi baguje kad moram ovdje da skočim i onda. Evo nas ponovo, ljudi moji. Stavio sam pauzu zato što uvijek baguje, pa moram da stavljam pauze, pa šta nemam ja dozvolu da uzmem kit. Ja sam Ivan Games, a ne neki creeper. Neću baš sve iz kovčega da uzmem, a će neko i da me ubije, zato što 2 sata ovo mi treba da ovo. Ali nema veze, pa kad baguje. Sad ću da ovdje stavim da me niko ne gađa. Štit. Ima štit. Da ja sam otvaram kovčeg. A ne neko ko hoće me ubiti. A sad ću... A jedan dan ću snimiti jedan tutorial, ne znam koji će to da bude, ne zna se mnogo šta će da bude, a nema veze. Tako imam nekog da, ko mi više šalje, morat ću opet da stavim. Ćao. Dobro je. Evo nas ponovo, ljudi. Izvinite što nisam stavio pauzu, zato što uvek. Neko blizu mene. Čim upali svetlo, sve mislim da je blizu mene. Sad ću da ga ubijem. Ako ima dijamantski mač, onda će me ubije. A bre, sad ću skoro morati da završim sad 8 minuta. A ne! Sad mi se rura ovaj. Sad ću da mu napišem Twitter. A neću. Ja neću. Twitter jedni. Dobro. A ne ruga se misli meni, nego ovaj URL. I još malo pa ću morati ja prekinem klip. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, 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 ćao. Ja volim kad snimam. Ćao, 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 ćao.